Dragi moji, dobroveče. Za sve one koji uče, za sve one koji u ovom momentu ne znaju više kako se izbore sa ovim vrućinama i za sve one koji u ovom momentu misle da više ne mogu, da je jako vruće, da je napolju 300 stepeni, da pritiskaju vas ispitni rokovi, da u poslednjih 2 nedelje niste ništa naučili. Za sve one koji mi pišu da je vrućina razlog zašto ne mogu da uče, želim da vas ohrabrim i da vam kažem da je ovde isto jedna osoba, evo je, pokazujem upravo nju, koja ovih dana apsolutno ništa nije učila i nemački jezik koji me čeka i vidite ovde ovaj rečnik koji sam sakrila, koji se skriva iza ovog cveća, taj me i rečnik isto čeka. Čeka milion obaveza u vezi sa jezikom, treba da se primim na Deutsch kurs koji mi kreće od septembra, najverovatnije, ili krajem avgusta, znači taj moj čuveni B2, koji sam započinjala, ali nikako da završim onako kako želim. Želim da vam kažem da nekada je potrebno zaista napraviti pauzu. Ja verujem da vas pritiskaju rokovi, napravite kratku pauzu, ali u ovom slučaju meni, pošto je duža pauza, je zaista bilo potrebno jedna malo duža pauza da se stvari slegnu, učim jezik koji nije moj maternji jezik i zaista za sve one ljude koji se nalaze u inostranstvu, kojima je u ovom momentu teško, koji se osjećaju kao da su ostavljeni, kao da ih je sve pritislo ovoga leta sa svih strana, želim da vas ohrabrim i da vam kažem da je neko ko je samo 1.5 godina ovde i stigo je na prag B2 jezika, isto tako napravio jednu sada veliku pauzu i toga se uopšte ne stidim. Pauze su zdrave i ići ćemo dalje napred, jači i sposobniji za sve ono što nas očekuje, za sve one uspehe koji čekaju na nas. Ljubim vas mnogo i želim vam lepo leto. Ćao!